Sigurno vam je dojadilo vaše pare držati u dušeku i bojati se da će ih poharati poplava, požar ili neki sličan kijamet. To više ne mora biti tako. Muflius banka čuva vaše pare na sigurno. Toliko su sigurne da ih ni vi nećete moći podići. Samo u Muflius banci. Vidio je špigle. Joj, treo sam se obrijat prvi dan, a postal nema veze, dobar je. Pendrek je bitan. Pendrek je dobar. Dajte, gospodine, molim vas, malo razgulite. Svako zove orla, svako zove orla, orao jance. Imamo gdje neki belaj van, poleti majke. Ma, sreći, vraca opet. Nemoj se ni vraćati. Juu, dragi gledalci, ovo je novi dan, ova emisija u skrivenoj kameri. Za danas smo spremili sjajan full, sjajan, ne mre bi sjajniji full. Ajmo, čemu se tu radi? Nalazimo se ispred zgrade našeg glavnog jedinog pokrovitelja Muflius banke. I... Zove me! Spremno! Spremno. Naime, mi smo skrili kameru iza ovog tu ogledala. I kada žrtva priđe da podigne svoju platu, penziju, nije bitno šta, samo da su pare, da podignemo lijepom bankomatu, naš zajm gaz, grampa, otne mu pare, a mi ćemo da snimimo za prepaštenje na licu našeg gospodina. Šuj, strašno. Kameru. Ajde da imamo tu penzionire. Šuj, sjajan ful izvola Stunića. Špigla majke. Niko vidja to nije. Pasvar. Uvi, pravi. Pravi su, boga mi. Sako! Pali čića! Čića, pari! Pari još ima, pari! Uj, majhit, ima, stani, stani, čekaj, stani, mala. Oj, kako vas nije stig, kako vas nije stig, islam, čisti! Ljudi, pa vidi, vidi, vidi ovo što mi je, jutros mi iz Elektra došlo, vidi. Pari, bale, šta ne imam? Vidi, pari. Iz Elektra mi došlo, ba, jutros, pred isključenje, bala, vodi vamo, vidi, vidi. Došlo mi pred isključenje, 40 marak, hoće plaći 40 marak, čekaj, čekaj, sad ću ja te pokazati. Pari, bolan, bolan, čekaj, bolan, hoće mi ti platiti onda račune, vidi koliko mi je došlo za vodu, vidi za vodu koliko mi je bolan došlo. Pari, bolan, ne sanima. Mogu plakat, vidi, vidi što sam nakladio u oni opulu. Vidiš samo flor, pari, smaki. Vidiš da samo, gledaj, gledaj što mi je došlo pari, za oni kablovski, jel, šupet. Ko će ovo platit, bolan, ko će platit, bolan. Kuće, a ne mogu još ti da ću mi ne plati. Ja uzeo samo sirotinu pljačkat. Aj. Evo ti, 20 marak, ma evo ti još 50, plati. Šta to radiš, bola? Odo ja. Ma nemoj vratiti pare, bola. Odo ja, bola. Ma šta ko ti, ko pare mu daješ? Odo ja. Ogo nemoj, bola. Opet pljačkat na arv, jel? Opet pljačkat na arv. Opet pljačkat na arv. Sam rekao da će ja vratiti, sam rekao. Poštovani gledalci, ponovo smo tu, onaj mali incident sa onom skrivenom kamerom u banci nije baš najbolje prošao. Policija uve udari i uve pregazi me. Ali zato mi smo tu, ponovo sa novim fullom, juhuju, ekstra full, najnoviji full. Mi se tu nalazimo pred kladionom Minka, spravo Minka. I, naime, u čemu je tu stvar, kada naš klijent priđe da podigne svoje pare ili da uplati kladionu, Minka se pravi gluha! I mi ćemo tu biti da snimimo zaprepaštenje na licu našeg klijenta. Izgleda dolazi neko da uplati ili da podigne pare, neki je Rohan u pitanju. Pošti je ponovim to, a? Da, ponovim naš Marku. Ti sam malo, ti sačkaj. Kuda čeka, ja sam glavni ovdje. Čekaj ti, nemoj mi preko rida, nemoj mi ništa prečekaj, samo, samo ja čekam. Radio me vaš, ubi me uši, ja ništa ne čujem. Šta ti ti, drži ruba. Vršaj tu muziku tamo, to je. Šta je, šta ti hoćeš? Gledaj. Imam ovdje 12,5 maraka, Juventus sinoć. Dobiju. Neće i na tebe meni ovakle, ima udarlo u ovo, neće im ništa. 12,5 maraka, 12,5 Juventus. 12,5, jel? Ne ima ovdje bar ništa, sve koga stiraš lebava. Koga stiraš, šta si i to, šta je to? I to s proflomendorom. Levente,
Levante! Levante, jel, levante! Pa šta je sam tijela krivo što ti brzo levante? Šta se ima našo levante? Pa daj! Daj, ovdje ima Espanjol, 3 marke! 3 marke! Espanjol! Nemoj, ma časi! Šta si nekultura? Gospodine, gospodine, ovo je skrivena kamera, nemojte, molim vas, ovo je skrivena kamera, vi ste dobiti čepar. Dobre, Nika, dobre. Ušutka! Zvaću policiju! Što je bilo? Poštovani gledalci, evo mene opet, prošli fol sa kladionom nam je propalo, vidite tu. Radi policiji, joj kako policija bije, joj sad sam plavi. Ali sad imamo najnoviji fol, joj ovaj fol, fol, stoljeća fol. Ziki, troma, ko sam? A Ziki, joj Ziki ekstra. Dajmo čemu se tu radi, fol je. Ziki je štija tuđu njivu, a vlasnik tu priđe i da vidimo kako će onda reaguje na to. Vidi kameri, hoćem se saki, mogu radovat, bježi dok i nema, daj tu vam, bježi!